U ovom momentu centar za socijalni rad grada Subotice raspolaže sa podatkom da u gradu Subotici, to jest na njihovoj evidenciji, se nalazi 4000 i približno i 80 lica kao korisnika novčane socijalne pomoći. Već tu možemo govoriti o nekoj grupaciji ljudi socijalno ugrožene. Naravno, kad govorimo o korisniku, on jeste pojedinac, ali to davanje ide na tog pojedinca, ali se uvek tiče i tekako porodice. Tako kad kažemo ti 4000, verovatno se taj broj može pomnožiti onda i sa 2 ili 3 onih koji su na kraju krajeva i direktni korisnici tih sredstava, to je članovi porodica, onih koji dobijaju te novce. Prosto, evo sad, ja ću pokušati za 2014. da uzeš ovaj podatak, da negde napravimo neku rekapitulaciju, pošto ste me pitali za 2014. Ja moram napomenuti da prilikom preuzimanja ovaj posla sa kojim se bavim smo zatekli nešto stvari koje su bile prilično dobro regulisane, neke su bile prilično dobro zamišljene, a neke zaista nismo ni imali nikako. I to je onaj deo gde moramo zaista biti kritičan. Pokušavali smo one koje su dobre postaviti takvim, one koji su dobro zamišljene, realizovati do kraja, a ono što nismo imali da negde stavimo u tu priču i da krenemo sa tim. Bilo je dosta problema, verovatno ih ima i sada, nije sve, naravno nije sve savršeno daleko od toga, ali na nama je da pokušavamo permanentno da ih smanjujemo. Nećemo rešiti siromaštvo, to je prosto nemoguće, naročito uzevši obzir sve ovo, svu ovu situaciju, jednu globalnu, nema načina za to. Mnogo razvijeniji od nas ne uspevaju da siromaštvo iskorene, prosto to je tako kako jeste, ali možemo svakodnevnim radom uticati na njegovo smanjenje ili držanje pod kontrolom tog nekog, da kažem, teškog života, da tako kažem. Radi se o potrebama ljudi, veoma često to ovu delatnost kojom se ja bavim odvija i tekako od onih ostalih, jer živ čovjek je nešto što je zaista specifično po sebi i odvaja nas bitno od privrede ili bilo koje druge oblasti koja je tekako značajna. Tako da zahtjeva jedan specifičan pristup. Već po dolasku na posao koji zatekli smo dosta probleme, ajde sad da kažem neke za grad opterećujući, ali možda su se ticali i da kažem, dostojanstva tih ljudi. Imali smo jednu oblast neregulisanu po pitanju sahranjivanja lica u stanju socijalne potrebe, to jest onih gde to porodica je odbijala ili nije mogla da obavi. Prethodnim odlukama je bilo predviđeno da to može obavljati svako onaj ko se bavio tom delatnošću. Međutim, to je stvaralo jednu konfuziju zaista unutar tog samog posla, gde smo imali i haotične situacije sa možda i nekim zloupotrebama. Promenili smo odluku već u početku meseca, kraja meseca decembra 2013. gde smo taj posao prebacili isključivo na javno komunalno preduzeće Pogrebno, gde njima grad refundira po ceni po važećem cenovniku javno komunalnog preduzeća. Do tada je to bilo u rukama i privatnika, gde je to plaćano 80% u odnosu na onu cenu koju je propisivao PIO fond, a onda su oni fakturisali svih 100% i to je onda stvaralo i takako probleme u samom plaćanju te izvršene usluge. A i svakako ticalo se, da kažem, dostojanstva tih ljudi, iako su oni neko ko nije sad sa nama, ali u svakom slučaju, kao i svako živo biće, zaslužuje bar dostojanstvenu sahranu. Naravno, veoma je bitno spomenuti nevladin sektor kao nešto sa čim smo već u početku godine se susreli, jer smo imali konkurs za dodelu sredstava u oblasti društvenog humanitarnog rada. Ali ste i kontrolisali? Naravno, pa vidite, i nismo završili kontrolu. U toku decembra meseca ćemo biti još neke koji jesu najveći korisnici sredstava, nismo nekako ostavili za kraj.
moram reći da je podeljeno negdje oko 95.000 evra. Ja govorim sad govorim o evrima, ali to je 10 miliona i 300.000 dinara samo u toj oblasti. Ja mislim da iznos od 10 miliona dinara ili nešto više nije mali. Prosto morate osjetiti 100.000 evra na ulici, morate osjetiti, ne na ulici, nego u bilo kom sektoru. Moram reći da je većina od njih na nekom zadovoljavajućem nivou i da oni, kako ja to često kažem, predstavljaju drugu nogu našeg trupa. Prosto jedna je ustanove i sistema, ustanove socijalne zaštite, a druga noga su nevladni sektor koji dopunjava negdje otprilike to što nemamo ili nas postiče na dalje usavršavanje. Jer ja moram reći da verovatno mnoge probleme oni bolje razumeju od nas, jer su tamo udruženi ljudi koji je ta muka pritiska, koji sami okupljeni oko određene oblasti. Oni najbolje znaju šta je to što njih muči. Imali smo zaista s njima jednu plodonosnu saradnju. Nadam se da ćemo i dalje nastaviti. Kažem da ako te dve noge stoje u dobroj koordinaciji kao i čovjeka koji ima dve noge koje su dosta dobro koordinisane, da i trup stoji veoma uspravno. Čini mi se da smo ove godine uspjeli u tome, nadam se i dalje. Ne znam koliki će biti iznos sredstava predviđen za 2015. godinu, verovatno ćemo rezultirati smanjenjem davanja u oblasti nevladnog sektora, kao što je to i u oblasti javnog sektora, očigledno 2015. godine, možda i 2016. kako je to najavila vlada, ali nadamo se da će iz toga proizaći nešto dobro, da ćemo iz 2017. ili 2016. možda daj Bože moći da povećamo to. Obišli smo ih, vidjeli ste, većina od njih su dobri domaćini, većina od njih dobro raspolažu sa onim novcem koji smo ih dali. Važno je da su oni koji su njihovi direktni članovi, korisnici njihove, da kažem, pomoći ili usluge, zadovoljni. Čini mi se da jesu veoma jednostavno. Kad dođete u nečiju kuću, možete zaključiti da li je neko domaćin ili taj neko je neko ko je rasipnik. Iako vam možda pokazuje da su svi njegovi računi plaćeni, ja se slažem, ali u samoj njegovoj kući možete da vidite da li se dobro odnosi prema svemu onome što ima. Tako i udruženjima građana. Može biti da oni opravdaju sredstva, može biti da dostave sve neophodne izveštaje o utrošku sredstava, ali prosto kad dođete kod njih vidite da oni nisu onaj ko domaćinski radi. Na sreću čini mi se da od ovih kojima smo dali, uglavnom se odnose domaćinski, ajde sad da ne izvajamo, ima tu gde može biti i bolje. To je bilo nešto što je bilo dosta važno spomenuti za 2014. godinu, a onda moram reći da smo dosta i uradili, to je pokušali smo pa ćemo da vidimo, kad je u pitanju romska populacija. Ja sam sa predstavnicima, sa njihovim da kažem, pošto radi o jednoj specifičnoj kategoriji, zaista jednoj marginalnoj grupi koju treba uključiti u društvo, druga nam i nema, oni imaju nekako i svoje domaćine i ljude koji ih na neki način predstavljaju. Sa njima smo, imaju i organizaciju, jednu zaista značajnu edukativni centar Roma i još neke, gde smo sa njihovim predstavnicima obišli ama baš svaku kuću u nekim naseljima, na primjer u Čantaviru smo obišli ama baš svaku romsku kuću. Koliko je moguće uraditi kada je reč o toj populaciji, obzirom da je tu koren njihovog problema pravna nevidljivost? Sad ću vam reći jednu stvar. Vlada Srbije priprema jednu nacionalnu strategiju koje je pitanje rešavanje problema romske populacije, njihovo uključivanje u društvo. Mi smo bili prisutni u Novom Sadu, bili smo najbrojniji. Moram reći da ti problemi, kad je u pitanju njihova pravna vidljivost, polako počinju da se rešavaju. Evo sad imamo edukativni centar Roma koji je 80 do 100 zahteva njihovih naknadnog upisa, kada je bilo naknadni upis u matične knjige, rešio pozitivno. Imamo dobru saradnju sa njima na tom polju. Čak smo i pomagali negde finansijski kada je bilo potrebno. Prosto potrebno ih je dovesti da ih vidimo. Možda čak i to, kažem, ima toga. Ali mi smo svi izneli jedan stav zajednički u Novom Sadu i nadamo se da će ga i država uzeti u obzir u toj svojoj strategiji, da mislimo da koren rešenja tog problema leži u obrazovanju. Zaista je teško edukovati nekoga ko već ima 35, 40 ili nešto više godina, ali u svakom slučaju možete edukovati onoga ko sad ima 1, 2, 3, 5, 7 godina. Mislimo da je to, bit će to težak proces, ali upravo tu leži
po nama leži rešenje tog problema. Njihovo što veće uključivanje u sistem obrazovanja. Jer kad dete obrazujete, on prosto sam taj njegov put kroz obrazovne institucije ga uključuje u društvo i stvarno njega ravnopravnog člana zajednice. Recimo da je to negde ono što je moguće, tu svrhu smo zaista, kako bismo se njima što bolje približili i angažovali romskog koordinatora. Koliko je i stambeni problem kod romske populacije, konkretno kod mladih naraštaja? Oni svi mahom, iako završe osmogodišnju školu, ne nastavljaju srednje obrazovanje. Jedan od uzroka može da bude i to što gde da on pozove svoje drugove, ukoliko i dođe do sklapanja nekih drugarstava, da, gde da ih pozove i kako da oni gostuju u njegovom domu. Ima tu više problema, kažem, to jeste. Međutim, potrebno je promeniti njihovu svest, bare malo, da oni sami počnu o sebi da brinu da bismo, a da mi edukujemo decu. Takođe, imamo, malo kasnije možemo doći na tu temu, prosto, jedan deo romske populacije, rekao bi možda i najveći u Subotici, su interno raseljena lica sa Kosova i Metohije. Učešće u programima komisarijata za izbjeglice i migracije i tekako možda rešava taj problem. Da li u pitanju ekonomskog osnaživanja, u pitanju rešavanja stambenih nekih potreba, mislim da je to ono gde smo imali promašaj i to je onaj deo gde ja kažem da je loše, ono iz početka. Znači, veoma loše je urađeno. To je ono što smo jako loše zatekli, gde pokušamo, imali smo propust od 10 godina i pokušat ćemo u narednoj godini ili dve ili tri, koliko da traje taj projekat regionalnog, program regionalnog stambenog zbrinjavanja. A dekada se završava 2015. Tako da je jako mnogo propušteno. Mnogo toga je propušteno u tom periodu, zaista. Ali kasnije kad dođemo do toga, vidjet ćete da je moguće i kroz to. Zaista imali smo ponudu od komisarijata sve ove godine, obzirom da se uglavnom u Subotici, ne kažem da je to sve, ali veliki deo romske populacije interno raseljenica. Kroz rešavanje pitanja u saradnji sa komisarijatom je vodilo tome što vi govorite. Eto, to je onaj deo gde smo zaista loše, gde pokušavamo sad na neki način da se uključimo u budžet, pokušavamo da stavimo posebnu budžetsku liniju, nadam se da će biti prihvaćeno od strane partnera za učešće na tim programima. Ako me pitate, mislim da je to jedan od načina da im pomognete. Naravno, prevashodno njihova svest, jer dok čovjek sam nije svestan toga da treba sam sebi da pomogne, prosto to je teško mu je pomoći. To je onda sve jednokratno i ad hoc, ali nekog strateški dobro rešenja ne vidim. Od strane UNICEF-a je bio dosta onako naglašen, jedan onako kritički stav. Na kraju se to završilo jako lepo i možete računati na jako lepu podršku. Ovde gde ja i vi sedimo, imali smo posetu iz UNICEF-a, UNHCR-a, gde smo, oni su došli sa jednim kritičkim stavom, da ne imamo rešeno pitanje, kad je pitanje prihvatilište za decu i omladinu u stanju socijalne potrebe, već tih dana negde smo i imali to rešeno pitanje, usvojili smo rebalans, izdvojili smo 2 miliona za prihvatilište u kolekciji i bili su dosta iznenađeni onako. Naravno, kad su vidjeli, onda su za naš dobar postupak i oni imali jednu dobru volju i obećali su jednu donaciju od 40.000 evra za koleku, što je i realizovano pre, ne znam, mesec, dva dana. Bili ste svedoci toga, opremili su kuhinju, opremili su vešeraj. 40.000 evra zaista nije nešto što je za odbaciti. Kolevka je građevinski sredila to prihvatilište do kraja, odvojila fizički ulaz za prihvatilište od ulaza za decu. Grad je finansirao zaposlene sa približno 2 miliona dinara i prosto to funkcioniše na jednom zavidnom nivou. Ovih dana smo imali još jednu konferenciju u Patriji gde su oni rekli da je to nešto što preporučuju i ostalima i zaista za primer. Eto, to je ono što je urađeno u 2014. kad je u pitanju deca i kad su u pitanju deca i omladina. Ja moram naglasiti da smo ove godine zaista imali mnogo tih humanitarnih akcija, bilo kad je u pitanju lečenja naših sugrađana, bilo kad je u pitanju pomoć poplavljenim područjima koju smo imali, nažalost, mnogo i proletos i jesenas. Svaki put smo bili uključeni, da kažem da smo odmah drugi dan u Obrenovac poslali 3 miliona dinara pomoći, da smo fizički prisustvovali u Mitrovici, na nasipima, da zaista onako dali smo sve od sebe. Ne znam šta bih još... Pa,
Možda bi bilo značajno spomenuti projekat dnevnog centra u kolevci. Znači dnevnog boravka za decu sa invaliditetom, gde je kolevka, evo upravo ovih dana ušla u potpunu rekonstrukciju tog objekta, taj objekt će dobiti mnogo veću kvadraturu, tamo je bilo 25 objekta, otprilike 30 kvadrata, što nije ispunjavalo ni minimalne uslove. Kolevka kreće u jedno kompletno proširenje, proširenje tog dnevnog centra, tako da i to je značajno, videli ste neki dan, javnost imala priliku da vidi. Možda još da spomenemo da je veoma bitno rešavanje tih, da kažem, ajde bar tih nekih, ja ih zovem sitnih problema, ali u stvari su veliki problemi, jer mislim da su, kad su bitni osobe s invaliditetom, njihov najveći problem uvek kao i naš, nezaposleno, siromaštvo i šta ja znam, ali tih sitnih problema zovem te arhitektonske barijere, mada su one očigledno veliki problem, ali u odnosu na ovo verovatno su i manje, verovatno njima važnije da budu zaposleni od jedu ovoga, ali pokušali smo i tu, moram reći, upravo zahvaljujući toj saradnji sa nevladinim sektorom, smo imali jedan zajednički projekt pred ministarstvom gde smo mi bili partneri, izgrađena je rampa na Zavodu za javno zdravlje, ovih dana je u toku izgradnja rampe na Centru za socijalni rad, gde nismo imali rampu, gde oni ostvaraju sve svoje, da kažem, sve neke svoje potrebe i neke interese, ali prosto ne mogu prići Centru za socijalni rad. Evo, ovih dana mislim da će najkasnije do 31. decembra biti završena i ta rampa, ako ništa, za tih godinu dana smo izradili dve planje, za sledeću godinu izgradnja barem jedne veće na nekoj od zgrada i desetak, da kažem, da li montažnih rampi, da li obaranja stepenika u dogovoru sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture na Korzovu. Dobili smo konkretan spisak. Evo, ja i ovaj put apelujem na, mada nisu izrazili protivljenje, što je u startu važno, i na Telekom, i na Telenor, i na VIP, i na, kako će, na kraju krajeva, na gradsku apoteku, i na mnoge prodajne i poslovne objekte na Korzovu, da prosto omoguće tim ljudima prirast. Mislim, svedoci ste da banke, da ne mogu, njima je često taj internet ili telefon prozor u svet. Pa sad zamislite situaciju u kojoj oni ne mogu ući kod nekoga od da li internet provajdera, da li od nekoga koji je zadužen za mobilnu telefoniju. Prosto, mislim da je to nešto što treba rešiti i što je plan za narednu godinu. U tu svrhu smo pripremili idejne rešenja sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture, gde ćemo tim koji obavljaju, onim ljudima koji obavljaju, to je onim kompanijama koji obavljaju delatnosti u prostorima na Korzovu, predložiti ta idejna rešenja i naravno postaknuti ih na to da je to njihova zakonska obaveza. Kakva je situacija kada su u pitanju kadrovi koji su uključeni u rad u oblasti socijalne zaštite? Da li govorimo o Centru za socijalni rad, o Kolevci, o... Uopšteno. Pa prosto, znači šta, na direktorima ustanova socijalne zaštite da biraju u svoje saradnike. Ja moram reći da mi, verovatno, više nego svi ostali u Srbiji imamo problem, kad su u pitanju kadrovi. Zašto? I tekako su isprepleteni ti kadrovi sa zdravstvo i socijalna zaštita. Skoro, pa neću reći svako, ali velika većina naših sugrađana ima pasoš Evropske unije. Velika većina naših sugrađana su građani Evropske unije. Imamo veliki problem. Skoro svaki zaposleni u oblasti socijalne zaštite, u oblasti zdravstva, pohađa kurseve nemačkog jezika. To nešto govori. Očigledno, odliv kadrova. Em što imamo probleme sa nedostatkom defektologa, da ne kažem u okviru toga nedostatak somatopeda, što je onako dosta izraženo, ne znam da li u Vojvodini imamo dva ili tri, pa i oni ako dobiju pasoš, verovatno razmišljaju o nečemu što je njihov angažman preko granice. Nažalost, tako je. I to je nešto što dodatno stvara probleme. Prosto ljudima ne možemo zabraniti, možemo apelovati na njih, ali ako dobiju bolju ponudu, verovatno, kao što smo i svjedoci, mnogi od njih napuštaju. To je isto ono što sa čim se suočavaju ustanove socijalne zaštite, bilo da je u pitanju kolika, bilo da je u pitanju gerontološki, bilo da je u pitanju centra socijalne rade. Ljudi imaju bolje mogućnosti i veoma često iskoriste. I ne mogu reći da nemamo problema, imamo ih, ali veoma često ni sami nismo uzrok tog problema.
Koliko u rešavanju socijalnih potreba i problema lica kojima je ta pomoć potrebna, koliko volonterizam može doprineti i da li imate neku saradnju sa Kancelarijom za mlade, obzirom da su oni veliki propagatori volonterizma? Kancelarija za mlade neki dan, pre neki dan iznala jednu zanimljivu ideju da oni u ovom predstojećem zimskom periodu u dogovoru sa gradonačelnikom i resorom socijalne zaštite uključe svoje volontere kada je u pitanju socijalna zaštita. Naravno, evo, to je, ta ideja je stara nekih nedelju dana, mi smo i tekako spremni, ponudili smo im konkretne aktivnosti, konkretne partnere, bilo da su u pitanju Centar socijalne rad, bilo da su u pitanju Caritas, prostora ima, pomoći ljudima nikada nije previše. Ti ljudima ne treba, ne znam kakva pomoć. Da vam iskreno budem, veoma često je... Otići u prodavnicu. Ma ni manje od toga, verujte. U rubnim područjima grada žive stariji koji su često sami. Njima je nekad potrebno samo da neko otvori vrata i popi kafu sa njima. Verujte, veoma često je to i neki sitni posao. I to je potpuno razumljivo. Mislimo da je to dosta dobra prilika kad su u pitanju omladina i... I onaj deo sa kojima Kancelarija za mlade radi, oni jesu ponudili svoju saradnju, vidjet ćemo šta će biti posle te saradnje u 2015. godini. Vlada nam najavljuje vrlo tešku 2015. godinu. Šta će to značiti konkretno kada je u pitanju oblast socijalne zaštite i konkretno kada je u pitanju Subotica? Koji su planovi i šta su planovi? Znači će ono što najavljuje vlada, da budemo iskreni. Ne možemo reći da će svima biti... da će svima biti teže, a da će nama biti lakše. Međutim, mislim da će veliki izazov za socijalnu zaštitu, a i ja ću zalagati za to, mislim da smo na dobrom putu da to i ostvarimo, da davanje u socijalnu zaštitu i izdvajanje iz gradskog budžeta kada je primjer socijalna zaštita ove godine ostanu netaknute ili minimalno smanjene. Da ono što smo uspeli ove godine, kad je u pitanju pravilnik o subvencijama, zaista jedna široka lepeza subvencija prema raznim kategorijama, ja mislim da je veliki izazov održati to u 2015. godini, u godinu koju kaže da je vlada, kaže da će biti teže. Mi, ako uspemo sve to da održimo u 2015. godini, ono što smo u 2014. započeli, mada imamo na nekim poljima i plan da mnogo više proširimo, znači kada je pitanje izbjegli i raseljeni, bit će veliki izazov održati to. Ja se nadam da smo u tom uspeti, evo već ovih dana su pregovori u budžetu u toku, verujem da će svoje finale završiti najkasnije negde do 25. decembra, to je ono što naravno zavisi samo od mene, nego svih aktera u gradskoj upravi, ali mislim da ćemo, što se tiče socijalne zaštite, imamo neku načinu saglasnost da prosto davanje ne smanjujemo. Ako bude nekih smanjenja, ona će ići na uštrb nabavke materijalno-tehničkih sredstava kad su pitanju ustanove socijalne zaštite. Znači, nećemo obaviti novo vozilo, nećemo zaposliti neke nove kadrove, nećemo renovirati zgradu, ali davanje prema krajnjem korisniku će možda i vrlo verovatno ostati identično. Eto, to je ono što je cilj. Ako smanjujemo da to ide na uštrb, kaže, materijalno-tehničkih sredstava, ali da to davanje prema krajnjem korisniku prosto ostane isto. I mislim da je to veliki izazov u svem onome što prosto je, vidit ćemo, godina je pred nama, ja se nadam da ćemo i naredne godine sedeti ovde i moći o tom da govorimo opet u posljednju. Ono što je plan za 2015. godinu, naravno tiče se i takvog budžeta, je učešće na programa Komisarijata za izbjeglice, gde ćemo pokušati, kad su u pitanju i romske porodice i izbjegli i raseljeni kojih je prema evidenciji Poverenstva za izbjeglice negde oko 12.000, 25.000 teritorije grada Subotice, pomoć njima. To jeste način da jedan deo novca uđe u grad preko tih programa i projekata. Evo, već videli ste, ovih dana smo raspisali konkurs za dodelu sredstava za ekonomsko osnaživanje, dodelu građevinskog materijala. Jedan lep način da pomognemo i onim koji se bave građevinom i onim koji se bave prodajom poljoprivrednih mašina s jedne strane, a s druge strane da pomognemo izbjeglim i raseljenim u ovoljenju njihovi svakodnevni životnih aktivnosti ili nakon njihovom stabilnom zbrinjavanju. Jer taj novac ući u ovaj grad, za taj novac će biti potrošen u ovom gradu, biće kupljen materijal u ovom gradu, PDV će biti plaćen u ovom gradu, taj materijal će ugraditi majstori iz ovog grada, tako da mislim da to je nešto što za 2015. planiramo. Komisarijat
za izbjeglice je nas već kontaktirao. Imali smo nekoliko seriju sastanaka u jesen 2014. Obezbedili smo parcelu u mesnoj zajednici Aleksandrovo, infrastrukturno opremljenu, sve ono što bude potrebno kao informacija uz tu parcelu, kao tehnička podrška, realizuje se, ide svojim tokom. Mi ćemo s naše strane uraditi sve, usvojili smo akcioni plan, oformili savez za migracije, odvojili smo poslovnu budžetsku liniju, opredelili smo parcelu, infrastrukturnu opremljenu, ostaje na njima. Ostaje da im verujemo ono što su nam rekli, da ukoliko mi to sve obezbedimo, a evo očigledno obezbedili smo ili ćemo obezbediti najkasnije do nove godine, da možda krenemo u izgradnju, pa to bi bilo celo naselje od 40 i nešto stambenih objekata za izbjegli raseljene, koji bi također bili u vlasništvu grada, ne u njihovom, da se razumemo, ali sa mogućnošću otkupa po nekim povoljnim cenama, gde opet taj novac će završiti u gradskoj kasi. Naravno, ja moram spomenuti tu još i dobru saradnju sa ministarstvom. Imamo državne sekretare iz Subotice, gospodina Janiševića, gospodina Čikoša. Skoro pa nedeljno dobijamo neki novac za ustanove socijalne zaštite, bilo za kolevku, bilo za gerontološki. Imamo veliku najavu kad je u pitanju gerontološki centar, ali prepustit ću to njima, neka oni to saopšte.